Je sais comment j'ai réussi à les mettre pour être assis. Encore de meilleure place, lance là, quoi. Pas un lance là. Si c'est de p***. Si, du Боже, разверстайнас. Si c'est de p***. Esse menino é dobro. Está é? Nem é, escoçou a escopca, seguro. Por a tebe, eu bih ia pregorar. Já sam iz dva plaske uve sušim, jer mi moja kosa na suši se niti nikako. Jako je kratka. Daj da te pljasnem po guzici jednom. Ne. Samo malo onako. Ja pitam, ja mogu da pipnem, pljasnem ili bilo šta. I dozvoli, dozvoli, ne dozvoli, ne dozvoli, mislim. Daj samo malo. A nemoj puno. Neću. Joj, džigerice.